Poštovani slušaoci i gledaoci, dobrodošli u novu epizodu netokracijenog Office Talks podcasta. Pre nego što krenemo, naravno, kao i uvek, mali podsjetnik, pretplatite se na naš YouTube kanal, klikte na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovijim epizodama koje izlaze svaku četvrtka u 10 ujutru. Također, Office Talks podcast možete pratiti i putem audio kanala, linkovi su dole u opisu. I pre nego što krenemo, izvinjam se na maloj i na blagoj prehladi. Izvini tebi, Marko, na prehladi, ali hvala ti što si naš današnji gost. Hvala vama na pozivu. Da te negde predstavim za naše slušaoce i gledaoce, ti si menadžer za odnose s javnošću na sajtu helloworld.rs. Jedan od razloga zašto si na moj današnji gost i zašto si, da kažem, zašto si se, da kažem, pridružio danas, jeste zato što ćemo govoriti o jednoj temi koja je ovih dana aktuelna. Objavili smo u ponedeljak i tekst koji se tiče IT otkaza u Srbiji. Videli smo da su pojedine IT kompanije krenule da smanjuju broj radnika u svojim timovima, neki ljudi su stavljeni na bench zato što u ovom trenutku nemaju projekata na kojima rade. Videli smo, evo baš nedavno dok smo se spremali sad za snimanje, videli smo da su isto neke velike kompanije otpustile svoje employer branding timove, tako da mislim da je tema i ono o čemu ćemo danas pričati svakako ta neka kriza u IT-u, ne nužno otkaza, koliko negde zamrzavanja zapošljavanja, dakle ta neka kriza zapošljavanja, ako možemo tako da to nazovemo. Još jedan razlog zašto sam te pozvao jeste zašto si imao neke zaista sjajne statistike koje si podelio sa mnom u tekstu koji ću isto da kažem, postarat ću se negde da ga ostavim u linkovima ispod pa da svako ko nas ili sluša ili gleda može da negde i detaljnije pročita taj tekst. Tokom 2021. i 2022. videli smo period zaista, zaista velikog rasta. Kako je taj rast izgledao iz ugla sajta Hello World? Moram da priznam da sam nekako navikao na rast IT industrije i ono što činjenica jeste da sa kim god da sam pričao, niko nije očekivao ovu krizu, kao IT kriza, ma to je nemoguće, ajde. Kad ono krenu ova naša 2023. godina i mi odmah vidimo neke inicijalne statistike koje nam ukazuju na tu krizu, ali ono što takođe vidimo su sve češće LinkedIn postovi kako neko ide iz neke kompanije jer je dobio otkaz. E sad, kad pričamo o tom nekom rastu koji je bio jako dobar iz godine u godinu, mi možemo svakako uzeti 2021. i 2022. kao dobar reper. Evo recimo 2022. smo imali čak 27% oglasa više u odnosu na 2021. A i pre toga taj broj oglasa je bio sve veći i veći iz godine u godinu. E, ono što nekako je ukazivalo na da će se ovo desiti sad što se dešava u početku godine jeste taj poslednji kvartal 2022. godine gde smo imali taj polako trend opadanja tih oglasa na sajtu helloworld.rs i to nas je u stvari uvelo u celu ovu priču o IT-u i toj krizi, ali s druge strane kad vidimo i 2022. godinu, mi smo, evo skoro sam baš pročitao, imali 2,7 milijardi evra izvoza IKT usluga. To je da, to je baš podatak koji je prošle nedelje objavljen, već ove nedelje govorimo o krizi, tako da... Jeste, kada to je u odnosu na 2021. ogroman rast, čini mi se da je u 2021. taj izvoz bio negde oko 1,7 milijardi, ispravim ako možda znaš tačan podatak. Tako da, nekako kad pričam s ljudima, niko nije očekivao, ja prvi zagovornik IT oblasti, ono kao konstantan rast, ma ja kažem, ma kakva kriza, neće tu biti krize, kada ono, evo vidiš. Da. Jedan od podataka koje si negde objavio jeste da ste zapravo prošle godine od marta do oktobra u proseku beležili negde oko 2000 aktivnih oglasa, dakle aktivnih pozicija koje su otvorene kod vas na sajtu, pretpostavljam da govorimo o tehničkim, ali i o netehničkim pozicijama i negde me baš interesuje taj poslednji kvartal. Tog poslednjeg kvartala smo videli da Twitter otpušta ljude, videli smo da Google otpušta ljude, da Facebook, da Amazon, da Netflix, dakle da sve negde velike firme otpuštaju ljudi u tom prvom talasu. Evo moram sada javno da priznam da sam se ja nekako ujeo za jezik i ja sam isto tako govorio, ma ljudi nema tu nikakve krize, to su da kažem velike ono, strane kompanije koje su opet zbog toga što je novac pre bio jeftin, bilo da kažem daleko više prilike da se negde i dođe do investicija, kompanije su da kažem čak i pre zapošljavale u nekim određenim segmentima jer je da kažem novac bio jeftin, sada kada je novac skuplji zbog inflacije i zbog kažem drugih nekih ekonomskih razloga,
dolazimo u situaciju da su operativni troškovi, to jest da su plate ljudi zapravo drugi najveći trošak u jednoj organizaciji, da je zbog toga negde bio razlog i bila potreba za smanjenje broja radnika. Nešto što mi je, da kažem, tada bilo interesantno na početku tog poslednjeg kvartala, videli smo zapravo da su se velike kompanije vratile na broj zaposlenih s početka 2021. godine. Sada, evo, i to si baš nedavno izjavio da je tipa u proteklih par meseci otpušteno dodatnih još 100.000 radnika u IT-u, što da kažem daleko veći daleko veći drop ili daleko veći, da kažem, broj nego što smo negde inicijalno mislili. Dolazimo od toga da se zaista postavimo pitanje, ok, šta se tačno dešava i kako smo došli do ovde. Ne znam sada da li imaš ove podatke, ali ako već govorimo o tom nekom padu u poslednjem kvartalu, da li je to zato što smatraš da negde su naše kompanije pogođene već tada bile globalnim trendovima, ili je prosto to neka opreznost kakva se uglavnom vezuje za naše kompanije? Ja mislim da ti je završetak ove priče u stvari odgovor na pitanje, jeste. Nisu bile pogođene tih par poslednjih kvartala, već je bilo samo, aha, gledamo te neke globalne trendove i onda moramo i da se prilagođavamo njima, jel te? Tako da su kompanije bile samo oprezne. Taj termin mi je nekako najlakše za upotrebiti u ovom principu, jer u stvari kompanije jesu bile oprezne, nisu smele više toliko brzo da zapošljavaju nove ljude, sam si rekao da je to ozbiljan trošak za kompaniju, pogotovo kada imamo taj odnos jeftin, skup novac, sada je definitivno skupo novac i očekivalo se krajem godine da će novac biti još skuplji zbog inflacije, jel te? Tako da je to jedan pravi odgovor na celu ovu priču. Da se samo vrati malo nazad na onaj podatak 100.000 otpuštenih, mislimo na globalnom nivou, to je bilo da zabeleženo je bilo u januaru 2023. godine i to je nekako podatak koji nas sve brine u ovom trenutku, ali dobra stvar je da u Srbiji još nema tako masovnog otpuštanja, mislim masovnog, ne znam ni kako drugačije da nazovemo. Vidimo već sada da ima tu nekih otpuštanja, evo baš komentarišemo kada vidimo na LinkedInu te objave, ali ono što mi više brine jeste da neki otkazi vise u vazduhu, jel te? Zašto? Zato što su ovom krizom najviše pogođene outsourcing kompanije, jer zavise od tih globalnih projekata i nekako tu sada kroz IT krugove, IT si sigurno čuo, se provleči često ta priča, programeri sede kod kući, čekaju na projekte, kompanije neće to moći dugoročno da izdrže, zato što ti programeri zarađuju poprilično dobre svote novci, to je ozbiljan trošak. Znači, kompanije su dobro planirale i planirale su baš u tom kvartalu gde smo mi beležili pad oglasa, planirali su ovu krizu i strateški su dobro ušli u sve ovo. I ono što meni nekako sad, ovo je subjektivno više delo, jeste da smo mi nekako planirali krizu u nekim većim oblicima, možda ne u ovim koji su sada aktualni na tržištu, i to nam u stvari daje tu taj neki optimizam da će IT tržište se oporaviti možda čak i brže nego što smo mislili. Svi smo nekako sad pod utiskom odakle kriza u IT-u, nismo očekivali, stvarno nismo očekivali, ali mislim da se strateški dobro planiralo i ja očekujem već početkom drugog kvartala da ćemo mi se vraćati u neku normalu. E sad, tu ima više aspekata zašto se ovo dešava. Ja sam nekako u posljednje vreme, sednem ovako sam sa sobim i pričam, ma meni je sumnjiv ovaj ChatGPT, nekako sam počeo da razmišljam, ma da nije ovo otpuštanje zbog tog ChatGPT-a, da ne kreću oni u neku širu implementaciju svega toga, pa da zbog toga otpuštaju. Hvala Bogu, da, mislim da smo još godinama daleko od toga. Jednu stvar si spomenuo, kada već kao govorimo o kompanijama koje su negdje i smanjile zapravo svoj broj radnika, ima taj jedan čuveni thread na Redditu, na koji se dosta ljudi, da kažem, ovako referira. Tu smo videli da određeni broj kompanije jeste negde smanjio broj ljudi koji trenutno u njih rade. To su, nažalost ili na sreću, ajde, ne mogu baš tačno da kažem, možda malo rogobatan termin za upotrebiti, ali to su uglavnom, da kažem, strane kompanije koje su imale svoje negde razvojne centre ovde, stoga, da kažem, taj odnos globalno-lokalno možda izraženiji nego ako govorimo isključivo o domaćim timovima. S jednom
stvari ću se složiti, a ako govorimo o masovnim otkazima, mislim da masovnih otkaza neće biti. Slažem se i da su kompanije negde dosta dobro planirale zapravo ovaj period i da ćemo zapravo vidjeti zamrzavanje zapošljavanja, da će kompanije probati da iskoriste ovaj period da nekako pregrme ili preguraju ovo dok situacija ne krene da se otvara, a ta neka otpornost, mislim, ne znam, smatram, ali evo reci mi ti šta misliš o tome, mislim da su se kompanije na to negde privikle za vreme korone. Znaš, niko nije mogao da pretpostavi u onom martu, u aprilu, u onom inicijalnom lockdownu da će se stvari tako brzo vratiti u normalu, barem kada je naša industrija u pitanju, a i za mnogo, za mnoge neke stvari i razviti. Tako da ne znam, vidjet ćemo, lud je negde period pred nama. Slažem se, apsolutno. Jednu stvar se isto tako spomenuo, pa negde probam, to je pitam se zapravo kao da li su ta dva podatka sada povezana. S jedne strane si rekao da imamo manji broj oglasa, ali si s druge strane isto tako rekao da imamo i povećan broj apliciranja na te oglase. Da li su ta dva podatka negde posljedično vezana? Pa je definitivno da jesu. Nekako čim imaš smanjenu potražnju, odnosno broj oglasa, odmah se više ljudi aplicira na jednu poziciju. Više aplicira na jednu poziciju nego inače. To je bilo primetno u tom poslednjem kvartalu. Evo, beležili smo recimo broj konkurisanja u 2022. godini, u decembru je bio 6749 u odnosu na 5229 u 2021. Dakle, ta aktivnost je bila izuzetna u tom poslednjem kvartalu, ili recimo u novembru je bilo 8221 broj konkurisanja u odnosu na 6466 u 2021. To je sve negde oko 20-30% u zavisnosti od konkretnog meseca, ali da, jesu povezani podaci i ono što sam ja zaključio u tom nekom periodu pričajući s ljudima, jer generalno često pričam sa ljudima iz IT industrije, jer tu dobijemo onako poprilično dobre informacije, isto tako i na Redditu, jeste da su se zabrinuli. Oni su dobili te informacije o otpuštanju, o krizi i hteli su nekako, ako su osetili da su u toj kompaniji na nekom ledu, oni su hteli tad baš da menjuju posao, jer su kao mislili, aha, ako sad odem, pa neće me baš otpustiti u prvom, drugom, trećem mesecu, da preguram ja ovu krizu, pa ću posle lako. Tako da je zbog toga, ja mislim, baš tad zabeležen taj broj konkurisanja koji je daleko veći nego inače. Tako da kandidati su jednostavno svesni tržišta rada i to je ono što je dobro. Isto kao što su bili svesni u jednom trenutku mogu tražiti daleko veće zarade nego inače. I u ovom trenutku, u kriznom momentu su bili itekako svesni situacije i morali su nekako da se prilagode celoj situaciji. Postaje se sad jedno kao ključno pitanje. Da li je našem balonu, tj. Da li je naš balon pukao, da li je negde magiji došao kraj? Kako je tvoje negde viđenje? Da li misliš da prosto moramo da imamo ovaj neki period stabilizacije da bismo ponovo drugog, trećeg ili možda da kažem četvrtog kvartala ove godine se vratili negde tom nekom prirodnom rastu? E, pa tu imam jednu anegdotu da ispričam, jer jel te, mi smo i ti i ja smo u IT-u i često onako pričamo o tome i mi smo u tom balonu i onda kada pričam s jednim pa mojim najboljim drugom, on mi često kaže, ajde Marko, više izađi iz tog vašeg balona, kao, nisu plate svuda kao u IT-u, moraš da znaš to. Ja kažem, ma ne znam, nije baš to tako. I plašim se da će pući taj balon. Nisam se plašio, ali sad se plašim da će pući zato što u jednom trenutku smo stvarno mnogo zapošljavali. I pitanje je bilo, znaš ono kad kažeš grabimo se za nešto. Ja mislim da je u jednom trenutku da su se poslodavci baš grabili za zaposlene. To, ali smatraš da nisu imali potrebu to da rade, nego da su to radili iz nekog straha, da su zapravo više zapošljavali nego što su imali potrebu? E, baš tako. Mislim da su možda i više zapošljavali u odnosu na neke potrebe, baš iz tog nekog razloga, zbog tog deficita koji je prisutan na tržištu rada. I onda kao, ajde, uzmi sad kad možeš, kad ti se ukazala prilika. Ima i druga teorija koju sam čuo, a to je da zapravo kompanije negde kod nas nisu ni imale mogućnosti da zaposle u tolikom broju stručnjake, te već, to da kažem, imale neke rupe. Sada kada te rupe poslednjih par meseci nisu bile popunjene, one zapravo ne moraju da otpuštaju toliki broj ljudi. Ajde, kažem, možda smo imali
neku ludu sreću što nam prosto nije bilo toliko baš razvijeno tržište da se popune apsolutno sve pozicije i da nas je to donekle spasilo u ovom nekom preliznom periodu. Kako gledaš na tu tvrdnju? Tu se baš poklapamo, to generalno ja mislim, to je neki moj stav, ali činjenica da nama nedostaje puno inženjera. I baš iz te činjenice nije ni bilo puno otpuštanja, jer nemamo mi kao previše prostora da otpuštamo IT stručnjake, ali zato imamo prostora da otpuštamo možda neke HR-ove, employer ne branding, tehničke pozicije, ne tehničke pozicije. Tako da ja mislim da će u tom, ako bude malo većih otkaza, a mislim da ih neće biti, možda je ovo neki nivo koji je sad, da ćemo to i zadržati, da će isključivo biti otkaza, eto, tako neke non-tech pozicije. Nešto mi, kompanije neće imati to, takav luksus da moraju da otpuštaju toliko ljudi. A ono što sam primetio jeste, a malo je specifično u ovoj situaciji, neću sad imenovati kompanije, ali postoje neke kompanije koje su poprilično velike, koje zapošljavaju više nego ikad. Da li je to neka strategija koju su tamo negde zapisali i zapošljavaju više nego ikada i to mi je onako specifično. Nećemo da ih zovemo ratnim profiterima, ali... Za nekog da, vidi, za nekog ako ima kapital možda je ovo savršena prilika da dođu do kvalitetnih baš ljudi tako. Po nešto nižim cenama. Svakako je strategija. A voleo bih, pošto imamo još vremena da napravimo negde možda i tu komparaciju startupi, outsourcing kompanije. Dugo godina se vodi ta diskusija product versus outsource ili ti da li raditi za produktnu kompaniju ili raditi za outsource kompaniju. Iskreno negde smatram da su to ono, dve strane jednog veoma svetlog naučića i da jedno, barem kod nas, ne ide bez drugog. Spomenuo si i da je outsourcing kompanijama možda u neku ruku teže nego domaćim nekim startupima koji imaju svoje razvojne odeljenja ili stranim kompanijama koje su, da kažemo, koji imaju neke te VC investicije koje zapravo opet imaju svoje dev timove ovde. Zašto je to tako? Opet dolazimo i do informacija da su outsourcing kompanije te koje su stavile već neke timove na bench, tj. Poslali su ih na klupu jer nemaju aktivnih projekata. Kako vidiš da bi i jedna i druga strana mogle da pregrme ili prebrode ovaj period? Pa što se tiče tog nekako, pa sigurno će firme koje imaju svoj proizvod lakše proći kroz ovu krizu. I to mi je nekako i realno zato što zavise od svog proizvoda, ne zavise od projekata nekih stranih drugih firmi ili tako nešto. Ono što sam primetio jeste da čak i država sada subvencioniše baš kompanije koje imaju svoj proizvod, te im na tome u stvari daje na značaj to što one rade na razvoju baš ovde i to mi je moram da priznam jako drago. Mi smo sad negde na nekoj brojici od 500 startupova u Srbiji, a čini mi se da nam fali još dobrih startupova i ja bih volio da recimo u ovoj 2023. godini u godini krize mi dođemo do povećanog broja startupova. Mislim da će od tih startupova dosta zavisiti razvoj naše industrije i to se sada u krizi pokazuje. Kada ti imaš proizvod, lakše ćeš proći kroz ovo i nekako će ti biti lakše da dođeš i do nekih većih i investicija i do nekih većih projekata i prodaje i tako dalje. E sad, outsourcing, mislim, imamo ih kompanija u Srbiji koliko hoćeš. I velikih hoćeš. I manjih, da. I velikih firmi do agencija, da. I to je super i baš mi je drago da imamo tako jake firme, pogotovo naše srpske, da ih ne imenujemo sada, ali stvarno ih imamo. Međutim, evo, u krizi se sada pokazuje to, da su baš sve ovo vreme oni bili na tankom ledu i da zavise isključivo od tih nekih stranih projekata i sada kada novac se skuplje, kada stranih projekata ima se manje, da nastaje problem. Pa evo, vidjet ćemo, evo ovako, znači Google je pustio određeni broj ljudi, pa je Meta, pa svi oni, to znači da ti developeri su slobodni na tržištu rada, jel tako? To znači da će oni preuzeti dosta projekata i raditi, jel tako? A to i ujedno znači da ćemo mi nekako tu da budemo pogođeni zato što oni preuzimaju sve te projekte koje smo mi radili. To mi je jedan veliki problem, ali kako prebroditi ovo? Ja nemam baš konkretan odgovor na to pitanje. Nekako imam samo nadu da će se svi dozvati pameti nekako i shvatiti da ako smo svi ovako na ovom holdu, da gubimo svi.
Jer ja mislim, što duže budemo bili na tom on holdu, da ćemo svi imati i manje novca i manje prilika i da ćemo možda potencijalno više biti otpušteni. Da, ima i ta teorija da ukoliko sad kompanije u potpunosti zapravo pauziraju zapošljavanje, da će se prosto taj neki nivo inovacije u Srbiji smanjiti. Što mislim da ni kompanijama ne ide, ne ide u prilog i da prosto sami dalje gledaju da gledaju zapravo kako će se ova situacija razviti. U tekstu koji smo baš objavili u ponedeljak, kolega iz HR struke, Nikola Milosavljević iz HR fabrike, izjavio je zapravo da potreba za zapošljavanjem i tekako i dalje postoji. Da li se negde slažeš sa ovom izjavom i opet, da li je to samo da kažem razlog zašto su kompanije sada pauzirale, žele da vide kako će se situacija razviti, ali i dalje realna potreba za kadrom postoji? Pa, apsolutno. Ako obustavimo zapošljavanje, to onda znači da nema nekog razvoja, nema tog, nema inovacije, nema napretka. Znači, da. Sve staje i dosta ljudi iz kompanije odlazi svojevoljno, ima potrebu da ode. To znači ako mi ne zapošljavamo, šta će onda biti s našom kompanijom? Talenti su jako bitni u ovom deficitu i mislim da je bitno da kompanije budu svesne toga da ako im talenti odu, da je možda malo teže nadoknaditi sve to i da će to znatno uticati na rezultate kompanije. Tako da se slažem sa Nikolom i baš mi žao da i on je tu pa da možemo zajedno pravimo neke paralele, ali činjenice da će kompanije nastaviti sa zapošljavanjem zato što će uvidjeti da nema tog nekog rasta. E sad ja ne pričam ovo sa aspekta Hello World-a, ma dođite, zaposlite kod nas, to bi bilo super, nego stvarno nekako kad dovodite nove ljude, tad imate neku tu neku motivaciju koju u startu neko donese i onda radi na raznim projektima, pa sve to tako ide. Da. To je jedan krug koji se vrti. Da. Jedan baš od savjeta koje je negde Nikola podelio jeste i to da kao s jedne strane poslodavci, to jest da zaposleni negde treba da u neku ruku cene svoje poslodavce koji ih neće otpuštati, iako je u mnogim firmama trenutno su zamrznute povišice, neke firme su čak ukinule i bonuse, dakle spustile su se na neki, da kažem, prizemni nivu u ovom trenutku. I opet, malo je možda i čudno, barem za nekoga ko nije u industriji, da znaš, ono, kao godinama se pričalo, studiraj IT, tu su velike plate, znaš, ono, programeri zarađuju basoslovne cifre i takve neke tvrdnje su se mogle čuti po slavama, po venčanjima, po opšte narednim veseljima. Jako brzo smo došli do situacije gde je sada ovde kriza. Mislim da naš narod nije nekako navikao baš na toliko brze promene, ali Nikola je, po mom mišljenju, negde lepo rekao kao da zaposleni trebaju da cene napore poslodavaca, da ne smanjuju timove, čak i ako moraju da ukinu neke od benefita privremeno, kako bi videle kako će se situacija odraziti, pa bih želeo negde svakako da prokomentarišeš i taj deo priče, ali ima i onaj drugi deo koji se tiče zaposlenih, a to da je sada savršeno vreme da se zaposleni posvete sebi, da negde još možda unaprede svoje neke veštine, svoje neka znanja, da iskoriste ovaj period ne samo kako bi nužno gledali da pobegnu u neku drugu firmu, već prosto da unaprede sebe, svoje veštine, svoje znanja i da samim tim negde unapredi poziciju, na primjer u takvoj jednoj postojećoj organizaciji. Ne, činjenica da ova kriza nije samo za poslodavce, nego je kriza i za poslodavce, ali i za ljude zaposlene koji rade, nekako je to potpuno normalno. E sad, što se tiče tih zamrznutih povišica, to je jako veliki problem sa kojima se suočavaju jedni i drugi. Sa jedne strane zaposleni imaju veći problem zato što sve mnogo skuplje i automatski ta njihova plata ne vredi isto kao što je bila, recimo, početkom 2022. Sada to znatno manje vredi, onda kandidati imaju tu taj problem da žele još, pa onda idu kod nadređenih i traže, ja hoću povišicu, ovo mi više ne vredi toliko, vi morate budete svesni toga i tako dalje, i to se dešava u praksi, a s druge strane firme, kompanije pokušavaju da ih sačuvaju, u smislu da ne dođe odmah do tog nekog otpuštanja, pa onda to brani nekim rezervama, finansijskim rezervama, ali pitanje je da li su zaposleni svesni toga i da li su u stvari voljni da to pregrme
u velikoj većini bude da su svesni toga i da znaju da svi moraju zajedno kroz ovu krizu da prođu. Tako da imamo tu jednu svesnost prisutna i to je jako dobro. A s druge strane, kompanije pametno to rade. Prvo, nekako prirodno je da se seku benefiti. Benefiti su nekako najbezbolnija stvar koju možeš da jednom zaposlenom uskratiš. Nema više avokado tosta. Da, ali je pitanje nekako da li uskraćivanjem benefita dovoljno kompaniju uštedi. To je meni jedno glavno pitanje. Tako da onda kompanije često računaju da li se isplati da sečeš i te benefite. Da. Za kraj imam još jedno pitanje, obzirom da u Hello Worldu primarno radite sa kompanijama, tvoja neka predikcija ili možda tvoj negde savjet, ako su već suočene sa tim da ne mogu da zapošljavaju nove ljude, samim tim malo se i eksterna komunikacija promenila, koji je negde tvoj savjet za kompanije, da li da se posvete postojećim resursima, kako da se kompanije postave, šta da rade? Ne, meni je najbitnije sad i moj neki savjet je da kompanije očuvaju trenutan kadar. Možda ako nemaju prostora da zapošljavaju nove ljude, ja mislim da je jako bitno da zadrže trenutne ljude i da su oni trenutno u ovoj krizi blago, zato što ne moraju da ulažu nešto previše u njih da bi došli na neki nivo znanja koji je potreban toj kompaniji, dakle već su duže vreme tu i jako je bitno da ih zadrže, ali nekako želim da svima kažem da je vreme da se trgnemo iz ove krize i da možemo da budemo jači, da možemo nekako, imam utisak da moramo da se udružimo, da moramo više kompanije da udružujemo, da svi nekako više komuniciramo između sebe i da ja pomognem tebi, ti pomogneš meni i da nekako tim krugom dolazimo do nekih novih projekata. Da jednostavno te outsourcing kompanije takođe budu na neki način subvencionisane od strane i od države i kako god, jer su i oni u velikom problemu, jel te? I nikome nije u interesu da sada te kompanije budu, ne znam, da se vrate, da zatvore svoje predstavništvo i tako dalje. Da, drago mi je da si negde pomenuo ovoj subvenciji, ajde da kažem, možda ćemo sa tom temom da završimo današnji razgovor, to svakako jeste pitanje, mislim, videli smo da se država zaista mogla pohvaliti uspehom svoje IT industrije i sam si rekao da smo sa 1,7 ili 1,8 milijardi došli na 2,7, što je zaista, zaista veliki skok. Opet doprinile su tome svakako, da kažem, i možda firme iz Rusije, iz Ukrajine koje su se negde preselili i koje su otvorila svoja predstavništva ovde, tako da imamo, da kažem, više nekih faktora koji su doprinili prosto takom rastu. Naredne godine mislim da taj rast neće biti toliki, pitanje da li ćemo moći da zadržimo tu neku putanju i to će zapravo biti prvi put u nekih 10 ili više godina da ta kriva odjednom ne ide ka gore, nego ili se izravnala ili ide ka dole. Da li je sada, po tvom nekom opet mišljenju, savršeno vreme da država reaguje, dakle da ne čeka drugi, treći, četvrti kvartal, već da negde možda sad izađe sa nekim jasnim planom kako da pomogne firmama koje uprkos tome što ova industrija jeste najbrže rastuća i najviše se tokom poslednjih godina razvijala, ipak predstavlja negde možda i krunu industrije u Srbiji. Kako je tvoje viđenje ove problematike? Pa ja baš iskreno mislim da država hoće da reaguje, zato što kad imamo takve brojke, onda to znači da je to dobro za državu, ali tako? I mislim da su svesni toga ljudi koji vode ovu državu i ono što sam malo pre rekao, za sada su to subvencije za kompanije koje imaju svoj produkt, ali to je ono što sam u prethodnom pitanju odgovorio, moramo da vidimo šta sa outsourcingom, nećemo pustiti to tek tako da nam izmakne van kontrole i to, tako da bih volio da država u nekom narednom periodu razmišlja i o tim kompanijama kako bi sprečili tu neku krizu kod njih, a i ujedno sprečili otpuštenje, jel te? Jer smo malo pre rekli da mnogo IT-evaca je na benchu, jel tako? Mnogo njih čeka. I u prvom nekom pitanju sam ja baš rekao da kompanije dugoročno to neće moći da izdrže. Ako krenu ta otpuštenja, jer recimo firma koja ima 1000 zaposlenih, ima sigurno 100-150 ljudi koji su na benchu sad i čekaju svoje projekte, ako oni krenu da otpuštaju te ljude, to će nastati pravi haos. A to, taj haos će se odmah odraziti na rezultat. Nažalost, preliće se, da.
I preliće se i na druge kompanije, nažalost. Preliće se, kao što se preliva i, evo recimo, na globalnom nivou kompanije koje otpuštaju, vidljivo je da na našem tržištu upravo te kompanije otpuštaju sa razlogom, glavnim razlogom da je to neka automatizacija procesa i tako dalje. Vidjet ćemo, nadamo se da nas negde ovaj neće zameniti ChatGPT. Marko, imenjače, hvala ti puno što si bio moj današnji gost. Mi ćemo ovu temu svakako negde nastaviti da pratimo. Mislim da ćemo se još nekoliko puta toku godine čuti da izanaliziramo brojke i da vidimo kakva je situacija. Za svakoga, naravno, ko traži svoj neko budući zaposlenje, ko traži posao, sajt je helloworld.rs. Ostavit ćemo negde link u opisu ovog podcasta. Još jednom slušalci i gledalci, hvala vam puno što ste bili naši gosti, što ste bili sa nama uz još jednu epizodu Office Talks podcasta. Naravno, podsjetnik ponovo, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovijim epizodama koji izlaze svakog četvrtka u 10 ujutru. Takođe, Office Talks podcast možete pratiti i putem audio platformi, linkovi su dole u opisu. Toliko od nas za danas, mi se vidimo naredne nedelje. Ćao!